Ćao svima i dobrodošli u još jedan novi video. Danas je ponedeljak i danas je 20. mart, da, stiglo je proleće zvanično. Napolju je pakleno, ja sam od jutros po gradu, malo pre sam došla u stan samo da bih popila kafu, da bih ručala jer opet moram da idem do grada. Kao da je leto došlo, zapravo ne proleće, stvarno je mnogo toplo, mnogo je lepo, u gradu je gužva. I eto, tako da vam ne pričam, stigao mi paket iz Avona, nisam ništa posebno naručivala, niko ništa nije naručivao, mada nisam ni nosila nikome katalog da glede, naručala sam samo za sebe to što mi je trebalo i to je to, nema puno stvari, stigao mi ovako mali paketić, otvorila sam ga u pošti malo pre da bih proverila da li je sve tu. Dakle, ovo je faktura i ti papiri, ovo je katalog, neki novi, mada je to ono, uglavnom proizvodi za kuću i tako nešto, znači nešto što uopšte nije šminka i kozmetika. Ovo je još jedan papir, ovo je još jedan katalog za nas koji prodajemo, koji smo nivo, koje poklone možemo da dobijemo. Mada vidim da ovdje ima još neke stvari za leto, kao što je na primjer ovo. Ovo je fokus katalog za naredni period. Uplatnica. Ovo je neto ponuda i Avon Dreams je na naslovnoj strani. Ovdje vidim ima neki lijepi note s rozovom, moram da vam pokažem. Ima i set četkica za 650 dinara. Ovdje su četkice za 650, ovo je taj Rose Notes. Mada ako budete htjeli, mogu da vam snimim video prelistavanje za sljedeći katalog. Mislim da je ovo broj 5, u stvari nije, ovo mi je za sljedeći tamo. Ovo je, da, 5, ovo važi od, sad ću da vam kažem, od 23. To je u četvrtak. Do 12. aprila važi, tako da mogu da vam snimim za ovo. Ovo je katalog za tamo drugu polovinu aprila i početak maja. Jako je lep. To ću da prelistam, nisam otvorila. I ostali su nam još samo proizvodi unutra. Prvo što sam naručila jeste ova ružina vodica. Nju sam uzela prvi put i ona je bila, čini mi se, 150 dinara. Sad ću da vidim na fakturi. Ružina vodica za lice 149 dinara. Da, ona ima koliko ovo mililitara? 150 mililitara. Nisam otvarala ništa, nemam pojma kako miriše. Jako lepo. Miriše mi na ratlku od ruže, iskreno da vam kažem. Nisam nikad ništa od ruže koristila za lice, tako da vidjet ćemo. Valjda će ovo da bude dobro jer sam čitala recenzije i kažu da je ovo jako dobro za lice. I čula sam i na YouTube-u od djece da ona stalno koristi ovo, tako da sam uzela da probam, a i jeftino je, tako da ne verujem da može nešto da škodi. Uzela sam šampon koji stalno koristim, to je onaj sa arganovim uljem. Ovo ima 700 ml. Ovo je bilo sad u neto ponudi 300 dinara i morala sam da uzmem jer 700 ml za 300 dinara, to je stvarno džabe i jutros kad sam prala kosu sam potrošila onaj prethodni koji sam imala, tako da eto, paket mi je stigao u pravo vreme. Miriš isto kao ona i potpuno, ne znam da li sam vam hvalila nekad ovaj šampon, ali definitivno najbolji šampon što se tiče moje kose loknaste, mada i kad se feniram vidim da mi kosa mnogo sija i znatno je sjajnija i kvalitetnija od kad sam počela da koristim ovaj šampon sa arganovim uljem. Sljedeće što sam naručila je Anju primer za lice. Prvi put sam ga uzela, on je bio 690 dinara jer su sve ove Anju bile, čini mi se, u ovom katalogu 690. Ćemo da otvorimo da vidimo. Namučit ću se ja zbog noktiju, strah me da ih ne slomim, tako da
Da li da otvorim sa druge strane? E, lakše s druge strane, kao da sam znala. Joj, kako je slatka. Ovako izgleda primer, ima 30 ml, standardno kao i ostali primeri. Ja sam čula, lepo miriše, isto kao ona krema noćna koju koristim, od Sabrine Tubić, ne znam da li znate tu vlogerku, ja je obožavam i ovih dana gledam samo njene videe, definitivno. Ona koristi ovaj primer, mada sam se ja razmišljala od kad sam počela koristim onu Anju Rose kremu da uzmem i primer i da uzmem dnevnu, čak ima i BB, ali s obzirom da nisam sigurna kakva je nijansa za BB kremu, nisam je ovaj put naručila, a primer sam uzela jer sam nešto postala opsednuta primerima. Tako da, sve vam je jasno. Sljedeća je kupka sa Božurom i Narom. Ona je bila 200 dinara. Mislim da ovo ima pola litra. Da, pola litra. Ovo mislim da sam već imala, znam kako miriše, tako da kupke za Ivona su proverene. I posljednja stvar je maskara. Ovo je iz one nove kolekcije Mark. I ima... Sad ću da vam otvorim da vidite. Ovo je black. Čisto da vam pokažem. Izgleda mi kao neki marker, ako ćemo iskreno. Ovako izgleda i dole ima podešavanje 1, 2, 3. Zavisi kako hoćete da vam budu dignute trepavice. Probaću je pa ću da vidim kako je, ali me jako interesuje to sa podešavanjima. I sad ću da vam pokažem četkicu, lepa je. Tako da, to bi bilo to. Kažem vam, ništa posebno nisam naručivala, ništa mi iskreno i ne treba. Sve sam kupila ovih dana što mi je trebalo. Kupovala sam neke maske u DM-u, ali one u kesicama. Njih sam potvarala, zato vam nisam ubacivala u video, a i to nije iz Avona. Tako da, eto, to bi bilo to. Da, rekla sam vam, ukoliko budete htjeli da vam snimam prilistavanje za sljedeću brošuru, ostavite mi u komentarima pa ću ja da prelistam da vidim šta je to povoljno i šta biste mogli da naručite, što sam ja probala i što je provereno. I eto, to bi bilo to. Ljubim vas sve puno i uživajte u ovom lepom danu i u početku prolića. Vidimo. Ćao.